Loganje na usponima, moja nova specijalnost. Danas je jako, jako dobar dan. Rečio sam si traku na zadnjem kotaču od Jublesa, tako da nakon dva dana pauze napokon sam nazad na bicikli. Posustao sam, znači ponovno sam na Maxisu. Hvala Antoni Bilić na gumama. I ovoga, evo trenutno komjutić od Pule do Poreća. Sutra ujutro je utrka Istra 300 i tamo radim kao mehaničar, tako da bit će zabavno. Sretno svima vama koji vozite i nadam se da vam ja neću trebati na fit zonama. To je to. Uživajte, pozdrav!